taj uzor kojeg sam ja gledao i kroz Boston i kroz hrvatsku reprezentaciju i kroz živoplastiku, tada dođe na trening i igramo zajedno. Dino potpiše za Zadar. Tad sam ja bio u Zadru i Dino potpiše za Zadar. Znači, ta sezona nisam igrao puno pored njega, ali mi je strašno puno pomogla za daljni razvoj karijere, naučiti kako se ponaša jedan profesionalac. Dolazak na treninge 2 sata ranije, rad u teretani, poslije toga rad na parketu svaki put. Dođe i kaže nama mlađima, ja sam bio tad 20, čini mi se, godina. Kaže, ne znam, trening u 6, ja ću biti u 5:15 na parketu, pa ako hoće. Ja sam već u 5 sati bio u slačionici, bandažiran, presvučen i spreman, čeka na parketu da radimo tehniku, da nam pomaže, da nam pokaže. To su, kažem, te stvari jako bitne koje su mi poslije i pomogle. Puno ljudi mi je reklo u Grčkoj, pa ti jako puno stvari imaš od Dina Rađe. Naravno, učio sam, gledao sam ga, upijao sam i na kraju sam to počeo koristiti.